grada gde je bedem dosta oštećen. Znači, dosta ima rastinja kroz bedem, dosta je ono kamenje posklinatano i nije dobro. Ja sam se malo Baneta Radimovića, mislim se možda preko direkcije za vode nešto da radimo, mogu veoma da pošaljem. Imamo projekat za podizanje mosta, sad ćemo da vidimo to preko kancelarija za javno ulaganje. Tu je reka Bistrica koja se dalje uliva u reku Niša. Taj deo korita reke Bistrice treba da se uredi. U gornjem delu Rogospa Bistrica, tu se ištuje još jedna bujična reka, rasnička reka, se ulivaju u tu Bistricu i baš je bujična voda i slivno područje je veliko. Delimično smo kroz naselje Rogos uredili kanal i tu je okej, ali u gornjem delu naselja Rogos nije urezen i tu je Rogos i rasnička reka se uliva. Znači nekoliko, kažem, procenjeno konto, zato nemo da ode do rasadnika tamo. Do rasadnika, mislim da je nekde oko 1 km, možda malo više. A više? 1000-1200. A od rasadnika najviše? Od rasadnika uradili smo nekih blizu 600 metara i plus 280, znači 880-900 metara je urađeno do sada. Od rasadnika najviše. I koliko je ova deonica koja se dostala? Ja mislim da je 700-800 metara, ne znam. Ok, vred. Mislite li ovo još najviše što je? Pa nekih 700 metara. Nije odavde da ulivo u reku imamo. Ali to već nije toliki problem. Na svu sreću mi nismo imali problema sa vodosnabdevanjem, jer smo tokom ove godine napravili crpnu stanicu za rudo. Uklanjamo mutnoću vode. I kako mi merimo mutnoću za ovih, ne znam koliko je Zavod za javno zdravlje, ima možda statistiku 40-ta godina, 25 do 30 tentu jedinice je bio maksimum. Tog dana smo izmerili 75 tentu jedinice, a na izlazu iz stanice je bila voda okej. Zato i, hvala Bogu, Pirotima vodu nije bilo nikakvih problema. To spojimo i mislim će oni dobiti. E šta sad mi čisto i Bajzi čuvate i meni, znači mi smo radili mehanizacijom na sprečavanju poplava, naravno na otklanjanju posledice poplava. Angažovali smo peti odrobenih linija. Izvešte o stanju svih odrobenih linija i tražit ću neka dodatna sredstva da se odvoje da možemo da svim ovim mestima koja su bila poplavljena u oba okruga, da neke najhitnije stvari odradimo i da jednostavno te ljude koji su prvenstveno iseljeni iz nekih kuća bili, imamo mislim 85 ili 86 iseljenih lica u oba okruga, da ih vratimo u svoje domaćinstva, a ovo ovde gde sve možemo da odradimo neke dodatne radove i podignemo stepen bezbednosti da to radimo. Radio i da pokušamo taj spektakl.